Premijerka Ana Brnabić, ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović i predstavnici reprezentativnih sindikata potpisali su protokol radi rešavanja materijalnog položaja i uslova rada zaposlenih u prosveti. To je negde bio uslov da bi prosvetari odustali od štrajka koji je bio najavljen za nedelju koja je pred nama tim povodom. Gost u studiju televizije Valjevo Plus je Vesna Andrić iz Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije ovde u Valjevu. Eto, Vesna, pre svega, koliko bi mogli da objasnimo gledalcima kakav je to dogovor koji su predstavnici sindikata postigli sa vladom? Pa ovaj dogovor, ne znam kako da prevedem, on je nije od juče, ni od ovih dana, od 1. septembra, on je još od 1. decembra prošle godine, kada smo imali takođe štrajk. Mi smo i tada tražili zbog nasilja u školama da razgovaramo, da nešto menjamo. Pošto nismo imali sluha, mi smo pravili štrajk 1. decembra zbog one situacije koja se desila u Trsteniku. I znači, od tog 1. decembra do danas su bile neke aktivnosti. Formirana je odmah na početku jedna velika široka radna podgrupa koja se bavila tom problematikom nasilja, promene, izmene planova, protokola vezanih za te disciplinske mere i za poboljšanje prosto klime u školi, da deca budu bezbedna, da nastavnici budu bezbedni. Ono što nam se desilo u maju je trebalo po nama sindikalcima da to još više ubrza i da donose neke konačne mere, izmene i dopune. Međutim, i posle maja, iako sve vreme svi sindikati su se obraćali ministarstvu prosvete i zvanično i nezvanično, znači, ali sve vreme tražimo da razgovaramo, da učestvujemo, da ukažemo na tu problematiku, jer mi radimo u školama. Znači, većina sindikata su i radnici koji rade, bar kod mene u mom sindikatu, znači mi svi radimo u školi, nisam ni penzioner, nisam ni neki kancelarijski radnik pa se borim za prava prosvetnih radnika, svi radimo u školi i bavimo se i vidimo šta je to što treba izmeniti, popraviti, što nije dobro za decu, što nije dobro za roditelje, što nije dobro za prosvetne radnike. Posle, izvinjavam se samo, posle tog, znači maja, to leto smo takođe proveli u traženju rešenja i u javnim raspravama. Međutim, mi smo došli u septembar, kada ste, vi ste već to, već sam i ja bila ovde da objasnimo sa nekim smernicama, koje je negde samo jedna fasada, jedna šminka, to nekako zataškavanje tih problema, ali eto da mi krenemo u tu 1. septembra kao da ništa nije bilo i kao da se više ništa nikad neće desiti. Ono što se posle tog, znači i pre 1. septembra i dalje smo nastavili, znači sa traženjem, jer se nama izmenila i ministarka prosvete, nekih naših angažovanja, znači ovde niko od nas ne beži da učestvuje u radu, dok nismo došli u situaciju da se sva četiri sindikata udruže, ne ima više sindikata u prosveti osim ta četiri koje imaju prosvetne radnike, znači da se udruže i da zatraže ono što ste svi dobili mediji. Malo je tu bila zahteva za to, ali iza tih zahteva stoje mnogo veći problemi koji nisu izlistani, jer kad bi to sada sve naše zahteve izlistavali, nama bi trebalo malo više vremena da objasnimo zašto mi želimo da učestvujemo u izmenama i dopunama zakona o osnovnom i srednjem obrazovanju i visokom obrazovanju i predškolskom obrazovanju. Evo, došli smo znači u situaciju da smo morali najaviti štrajk. Štrajk je bio najavljen za 16. u ponedeljak, na 30 minuta da budu časovi. Umeđu vremenu od naše najave štrajka dolazilo je do susreta sindikalaca sa predsednicom vlade i ministarstvom prosvete i finansija i tu je bilo više susreta. Znači, mi se nismo to, da kažemo, dogovorili, oni nama nisu ponudili odmah nešto što bi mi mogli potpisati.
sa ovim što smo posle nekoliko susreta, znači ozbiljnih razgovora koji su trajali satima, dobili kao neku vrstu protokola. Svi sindikati su na svojim odborima razgovarali da šta je nama činiti sada, jer ta neka obećanja koja idu preko medija i televizije, to nikog ne obavezuje. Ovaj protokol koji smo mi sada potpisali obavezuje, bez obzira kakva bude vlada i ko bude u vladi, da mora da ispuni. A čisto da nam pomenemo, eto, slede nam izbori vrlo, vrlo uskoro, pretpostavljam da ste se osigurali da to ne utiče na sprovođenje ovog protokola. Tako je, jedan od ključnih razloga zašto smo sada se borili da taj protokol prihvatimo, nije skroz sve dogovoreno, ima tu još situacija koje treba raditi, ali jedan od tih najvećih razloga je raspuštanje vlade, što će trajati nekoliko meseci novo formiranje, da mi ne možemo ni štrajkovati, ni nikog tražiti da s nama razgovara, sarađuje, učestvuje, ako on s druge strane ne postoji, ako je to neka VD vlada. Da, i neminovno da će cela ta politička situacija ove probleme negde gurnuti, nažalost, u drugi plan. O problemi sa kojima se prosvetari suočavaju nisu od juče, to su neke stvari koje traju godinama, možemo čak reći i decenijama. Tako je. Negde mi se čini da svi ti problemi ostaju u senci tog materijalnog dela i borbe za veće plaće, što jeste negde imanentno, ali eto, čisto mislim da bi bilo dobro da spomenemo i te druge probleme sa kojima se prosveta suočava. To je pre svega veliki broj prosvetara koji su angažovani na tim privremeno povremenim ugovorima, koji nisu primljeni za stalno, a koji treba da naslede kolege koji su sada, pred odlaskom u penziju. Nekako se uvek za 1. septembar nametne ta priča o novcu, ali razlog toga je zato što se budžet usvaja u decembru, negde krajem novembra, početkom decembra, za sledeću godinu. I zato uvek ispadne da mi samo tražimo neke pare. Budžet Republike, znači, pokazuje ono što je Republika odvojila, vlada što je odvojila za prosvetu. Na osnovu tog budžeta mi vidimo u stvari šta će biti realno povećano sledeće godine za nas prosvetne radnike. I zato je sada ovo što vi kažete malo nezgodno, da se mi nešto stalno objašnjavamo, opravdamo, ali jedini razlog je zato što je usvajanje budžeta na kraju ove godine za sledeću godinu. I što mi u stvari preseke treba da pravimo u januaru mesecu, kolika je ta plata na sledeći godinu za januar ili onu prošlu koja je bila. A mi počinjemo sa školom 1. septembra. I ovo što kažete, to je samo jedan deo, ovaj deo veoma važan, mnogo prosvetnih radnika radi na neodređeno, znači ne za stalno u prosveti, i to je jedan veliki broj koji vama daje sutra sigurnosti na nekim izborima ili nešto dugoročno, da vi sa njima možete da oni ne mogu da imaju svoj stav, da oni ne mogu da kažu da su oni da ne mogu sutra da odu da uzmu kredit za stan. Ljudi koji su neodređeno, znači nemaju nikakvu sigurnost da pomognu svojoj porodici, da uzmu kredit za školovanje deteta, da bilo šta urade, zato što je on na poslu na neodređeno. Nije isto kao što je on na poslu za određeno. E sad, negde od 2016. Formirana je ta neka radna podgrupa, sindikati zajedno sa školskim upravama, odnosno Ministarstvom prosvete i aktivima direktora, gde se pokušavalo da se sredi sistem. Šta to znači? Da prvo primimo ljude koji jako dugo su na određeno, 100% su zaposleni, pa smo kasnije imali pomeranja kad smo obezbedili te ljude
za stalno, da imaju znači posao za stalno, one ljude koji nisu 100% zaposleni, nemaju pun fond časova, pa evo sad je, na primjer, u ovih dana je aktuelno da ljudi koji imaju fond veći od 50%, a do 20. godine se nisu zaposlili za stalno, znači tek sad ide ta procedura za te ljude. Ono što je evo sad i u ovim novim dešavanjima sindikat tražio, da postoje ljudi koji rade u školi maloj, imaju 30% fond ili 25%. Znači, to su sve ove naše male seoske škole osnovne. I gde je nemoguće imati pun fond časova. I ja, znači, kao neki nastavnik, treba mi najmanje 3 škole ili 4 čak, da ja imam 100% platu, ali to znači da ja idem u 4 različite škole. To fizički nije moguće postići. Znači, imamo i tih situacija da ljudi rade u malim školama i da imaju po 30%. Znači, mi smo sad tražili da nam u ove nove, koje ovaj naš sporazum ili ti protokol koji smo potpisali 12. oktobra, to nije kraj, to ne znači da smo mi sada prezadovoljni situacijom. Znači, mi smo se samo osigurali za sledeću godinu, ali je ostalo tu u jedan od tih članova protokola je da ćemo dalje razgovarati šta ćemo sa tim ljudima koji imaju male procente. Oni imaju više od 50%, ali nemaju u jednoj školi. Znači, kako ćemo njih obezbediti da dobiju posao za stalno? A negde, eto, čisto, mislim da najbolje to ilustruje podatak o kolikom broju zaposlenih se radi, to je negde oko 18.000 zaposlenih u prosveti koji su u statusu na određenje. Da, to je sigurno više od 30% prosvetnih radnika. Jer od negde 100% prosvetnih radnika imate jedno, ako kažemo da 100.000 ima prosvetnih radnika, ima jedno 25.000 ljudi koji nisu prosvetni radnici, koji su tetkice, rade u prosveti, domari, znači oni su sekretari. Tako da kad pogledate tu cifru koju ste vi sad rekli, to je sigurno više od trećine prosvetnih radnika je neodređeno. Koliko sve to utiče na ljude koji sada biraju svoje zanimanje da se odluče za prosvetu i da svoju karijeru posvete prosveti? Čini mi se da ovo sve demotiviše pre svega mlade koji su tu, jel te, negde na početku profesionalne karijere. Tako je, to demotiviše, teško je, nije uopšte lako ići danas u jednu sredinu, sutra ići u drugu sredinu. Svaka sredina, svaka škola ima neku svoju problematiku. Truditi se da ispoštuješ onaj plan i program koji ti zadaje ministarstvo, sa sve onim dodatnim protokolima, smernicama, a da ne pričamo o nekoj administraciji, da ti više imaš posla da napišeš zašto si nekom učeniku dao 1 ili 2, šta si ti to sve uradio i šta ćeš ti sve uraditi da on popravi tu ocenu, nego što se baviš konkretno radom na času da dete ima neko znanje. Znači, teško je biti omiljeni, idealni nastavnik, da deca vole tvoj predmet, da bi deca zavolela nešto da uče i da rade, moraju da zavole i tvoj način predavanja. I ne tebe kao osobu, nego kako ti to njima prenosiš. Tako da, to je puno posla za nekog ko nema iskustva, i ako su završili školu neku koja je za rad u obrazovanju, probaju, pokušaju, oni žele, ali nije dovoljno samo ljubav da bi ti mogao da opstaneš u tom zanimanju, u toj profesiji i da imaš sve dobre karakteristike, da su svi srećni i deca i roditelji i direktori i kolege. Jako je naporno i zaista to je ostalo na nekim ljudima koji su preko 20 godina staža da možda mogu da, znači, sve to izbalansiraju da bi bilo, eto, zadovoljeno ono sve što se traži od jednog prosvetnog rada. A to, ja sam, svakako ćemo pratiti sprovođenje mera koje su dogovorene i sprovođenje ovog protokola. Želim da vam se zahvalim na izdvojenom vremenu i na gostovanju u jutarnjem programu Televizije Valjevo Plus.